Ukrajinci muškaraca. Dakle, neolimpijska disciplina u kojoj ćemo gledati našu kombinaciju Simon Bolt i Strahinja Stefanović u stazi 1. Moram da priznam da i objasnim gledalcima, Strahinja Stefanović ove godine bukvalno u žargonu rečeno eksplodirao. I ako je nešto, evo ih u prvom planu, na rupi broj 2, Strahinja Stefanović, o kome pričam, koji zasigurno predstavlja budućnost srpskog kajaka. Iako je neki benefit od svih priprema koje su sprovedene tokom ove godine do ovog takmičenja, Strahinja Stefanović je najprijatnije iznenađenje. Strahinja vesla disciplinu K1 200 metara, direktan je konkurent Marku Dragosavljeviću. I moram da priznam se, Marko Dragosavljević, naš trenutno najbolji jednosedaš na 200 metara, prilično pomočio da bi izborio pravo da nastup u ovoj disciplini. Na kraju vidjet ćemo ga danas u finalu od posle 13 časova. Kad je u pitanju prognoza rezultata, teško je u ovom trenutku reći da li mogu naše do medalje. Nemci su prvi favoriti u ovoj trci, Tom Lipscher i Markus Gross. Markus Gross, dvostruki olimpijski šampion, šampion sveta, 7 puta prvak Evrope. Lipscher ima 6 medalja na evropskim prvenstvima, srebra i bronze. Rekaljeni nemački kakaši. Tu su uvek opasni Belorusi sa čudnim prezimenima. Borkaju, je li tako nešto? Jeste i Mjadzvezdeu. Ne samo poceniti Mađare, Mozge i Somočaka. Slovacija, odlična posada, Gela i Botek. Krenuli su odlično naši u grupi vodećih čamaca. Koliko će sad imati snage, ostaje da vidimo. Ova posada, ajde kažemo, pre dve nedelje formirana, što opet u kajaku ne mora da znači ništa. Podsjetit ću 2014. na svetskom prvenstvu u Moskvi, mesec dana pred šampionat sveta. Marko Novaković, Nebojša Grujić, seli prvi put u čamaci i osvojili titulu šampionata. Za sad su Boltić i Stefanović na četvrtoj poziciji, vode Rusi, Nemci drugi, Mađari treći. Bore se, naši momci idu dosta hrabro, Simo Boltić i Strahinja Stefanović. Simo Boltić je već i osvajao medalje na raznim takmičenjima, u drugim kombinacijama. Kako je ovo? Tu su negde četvrto, peto mesto, bore se za bronzu. Sam finiš sada trke. Postrigaj i pogreban. Iskusna ruska kombinacija. I dalje drže ritam Bokić i Stefanovićevci su pojačali i mnogi drugi takmičari. Ostajemo bez medalja, ali nismo razočarali, definitivno. Pogledajte kakva trka. Ovo je trka na 500 metara, vrlo male razlike između svih, skoro svi u istoj sekundi. Dve sekunde razlike između prvog i poslednjeg. I dok čekamo zvanične rezultate ove trke, ja stvarno mislim čak i da za prve tri medalje mora foto finiš da tu odlučuje. Molim vas, još jedan aplauz za ova dva momka da čuju koliku podršku imaju sa tribine, svaka čast. Naše 5 i 6, ja? Nismo obratili pažnju. Tako nešto. Evo da vidimo kako izgleda sa ova završnica. Mađari, svi očekuju. Tako, prvi. Da, ali ne vidimo ovde stazu broj... Ovo je staza... Broj 7. A, da. Izgleda su Mađari prvi, Španci drugi. Treći... Nemci. I mislim da je ovo mnogo, mnogo preciznije. Milan Mozgi, Tamaš Somorač prvi, po onome što smo mi videli. Ovo izbacivanje ponekad zaista možda bude presudno, ali treba da se izbacite u pravom trenutku. Da, jer ako ranije uradite, izgubit ćete trku. To je specijalnost Marka Dragosavljevića, vidjet ćemo to na delu.